Ja, drugari, moram nešto da vam ispričam. Da, zato sam vam se javio, jer imam jednu priču, onako šašavu priču, znate. Jednog dana, ja sam vam tako krenuo i ona... Što me plašiš? Hoćeš da se upiški? Sočku ti, sermatko, ja reko dok ti si, dok si u školici, da ja sam drugari. Nisam ja u školi. Pa beko si iz škole? No, nisam danas, ne treba da idem, danas nije radna škola. Svašta. A očku ti, zašto si došao? Zato što snimam, zašto snimamo igricu seriju 4. A, rekao si da hoćeš da snimaš još, da imaš. Kako se zove ta igrica? Super moć. Super moć? Da. I šta ima u toj igrici? Hoćeš li nam pokazati? Evo, sad ću ti pokazati. Meni i našim drugarima. Šta je to? Kravata? Ne, ona je igrica. Ne, da mi pokaži drugarima. Ne vide da ja ću da... Iza ima i ove super zvuče. Dobro, šta ima još? Ili ima nešto za mene? Ili ima nešto za mene? Ili ima nešto za mene? Nema za tebe. Da, imaju čak i pravila. Aha, pravila. Stavi tu da vide drugari. Dobro. Pravila, evo drugari, pravila ima, ko zna da čita, ja znam da čitam, evo sad ću vam pročitati. Ovo su pravila igre, da, to su pravila igre, šta ima još? Čekaj da Evo i figurice. Figure? I što? One iste? Iste. Iste kao iz prošle? Nisu iste. Dobro. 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 Ima li još nešto? Čeprka. Još čeprka. Možda bude nešto i za mene. Neće biti za tebe. Nikad se ne zna. Zaglavio je ruku. Igrica mu je pojela. Može, da ti ja nešto, da ti tvočka pera nešto. Zašto ne izvrneš lepo, pa umjesto što će prkaš ko koka kakva tu? Evo ga. E? Karte. Iste one, a nisu iste karte. Aha. Čekaj, da ja usam jednu da vidim. A, vidite, na jednoj strani ima zinks, a na drugoj zvezdica. Aha. Ima i ja. Aha. Čekaj, ali ima ove zinks, a, ni, a, ni, a, ma, aaa, vidite, zinks, kartica. Evo, pravog zinksa. Kartica, zinks. Hoćete da vidite kitka zuma. Kitka zuma? A zašto je on takav, a nije kao ostali? Jel to što ima u toj igri? Jes, to je to. Dobro, onda drugari, u sljedećem videu ćemo vam pokazati kako Čikapera pobeđuje Sarmatka u ovoj novoj igrici. Ćao! Ćao!